biraš babu, unuk se otrebio na litije i pijanje i sad babe idu u akciju da ga spašavaju. Dobar dan. Nastavite da čitate i slušate portal Južna pruga, jedini portal u Srbiju koji sve vesti objavljuje na dijalekti iz Prizrensko-Timočku dijalekatsku oblast, pasmu Leskovac i Pau Narodni muzej. Ovdje će uskoro bude otvorena izložba Iluzije treba čuvati na sobnoj temperaturi skulptora Marka Crnobrnje i pisca Stefana Tičmija. Dođite da poglednete izložbu i da se malko poigrate. A mi će iskoristimo priliku da danas malko poratimo sa Stefana, koji je inače Leskovčanin, i nadamo se da će razgovor bude po naški. Stefane, zdravo. Živo zdravo i na tebe. Kuda ima poviše trema kad nastupaš u Leskovac pred tvoju publiku ili u drugi gradovi ili u druge države? U druge države je najlakše, ne zato što je najdalje, nego zato što mi je drago nekako da, sad mi pada na pamet, zvučat će možda glupo, ali ta neka vrsta drugačijosti tamo postoji, onda se drugačije uspostavlja kontakt, najteže u rodni grad, zato što uvek ima ta neka vrsta očekivanja da li si komšija, da li si poznanik, da li si prijatelj, da li nešto. Tako da to su neke razlike, ali najprijatnije mi je na tim radionicama sa decom, tu je moje najprirodnije, moj habitat i moje mesto, tako da kažem. Kako ti uspevaš da sačuvaš to dete u sebe koje se stalno igra, budući da pišeš književnost koja briše granice između književnost za decu i književnost za odrasle? Da, pa to je neko dete, što bi mi Leskovačani rekli, koje se vrpolji non stop ga vataju lutke, ali mislim da stalno ljudi imaju i pogrešno shvatanje tog deteta koje se vrpolji, u smislu, mislim da ono u jednom trenutku mora da bude ukroćeno. Meni je književnost ta neka vrsta kroćenja tog deteta, a sa druge strane i moramo da ga, opet je kliše, da ga čuvamo, ali na neki adekvatan način, da to znači ne pređe u neku vrstu, ne znam, nekog detinjastog ponašanja koje ne priliči, kako da kažem. Znači u nekom intimnom krugu, kako da kažem, to bi moglo da se gleda na taj način, da budeš to što ti jesi, a onda sa druge strane ja sam sebi dao zadatak da i van tog intimnog kruga budem Stefan. Znači da budeš prirodan, da otvuraš svoj stil, svoj jezik i da na taj način mirite ljudi vole ili ne vole i da je to to. Objavio si do sad 4 romana, Ja sam Makiko, Kaput od makovine, Gubuto me meto, Tata kaže Gambit i knjigu s pesme Uvatila na lutke. Kude naodeš podstice za pisovanje? Zapisovanje uvek me obuhvati neka vrsta motiva ili teme koji mi bodu oko i to je sve neko nenametljivo. Znači nešto što mi trenutno i onda, to što se samo prirodno probere, onda ja izvučem i na tome radim. To što si rekla za ideja koja još nije realizovana, ali je bila u jednom trenutku i ne znam, to nisi spomenula, možda nisi ni videla, zove se Golemo tepanje za Donje Brijanje. Znači to je društvena igra, trebalo da ilustruje Bob Živković gde su glavne junakinje babe. I ti biraš babu, unuk se otrebio na litije i pijanje i sad babe idu u akciju da ga spašavaju. Tako da to jedva čekam da vidi sve to zanam, a pre toga smo radili Riziko, moj prijatelj Lazar Tomić i ja, i to je išlo kao Alva, ali to nekako bilo, da kažem, amaterski i ne tako profesionalno, ali je mnogo lepo odjek. Znači, celo pravilo igre je pisano leskovački i to je kao Riziko koji je naš. Znači imamo naša sela, naše opštine i ti biraš selo s kojim ćeš da igraš i to je to. Mislim da se sećam u stvari te igre, mislim da sam to i videla. Ima niška verzija, ima leskovački, ima Jugoslavija, a ovo Golemo tepanje je bilo kao to, na naški, ali na... Sad ti ne dozvoljam ti da pričaš, ali ono što je zanimljivo je kad smo radili probu te igre u Beogradu, bio je Bob Živković, bio je neka njegova prijateljica. I to je zanimljivo, kao neka vrsta istraživanja može da bude. Kad ja čitam na leskovački uputstvo, svi razumeju i svi shvataju i svima je sve jasno. Kad neko iz Beograda uzme da čita
ne snalaze se. I ništa nije jasno i tu je taj problem i da tu treba da postoji, kao da kažem, neka spona koja bi bila, znači onda mora uputstvo da bude malo blaže da bi svima bilo jasno. Da. A to mislim u duhu tvojih emisija. Tako je. Ima li neka južnjačka reč ili južnjački izraz za koji te momentalno vrati u detinjstvo? Omiljena reč mi je to prvo. Nešto što tek sledi, možda ima veze tu i korona kad je bila, sad smo nešto malo pre razgovora spomenuli. To što tek sledi mene vuče dalje. Korona kad je bilo, toga nije bilo, ništa nisam mogao da planiraš i mene to u potpunosti ubilo. Neki su mogli kao, super, uživamo, mene to nekako volim da imam sliku nečega što već, to isto kao kad imaš zamisao nekog novog romana ili neke nove ideje. Tako da to prvi je omiljena reč i ima ta preporuka za ljude koji prate tvoje emisije jeste da se nađu te majice sa našim natpisima, leskovačkim izrazima gde pola ljudi ne znaju, ali je zanimljivo uvek sa nas. Odlično, hvala. Možemo da stavimo i link ispod videa za majice, ako znaš koja je stranica. Dobro, na šta ima da zapališ na Leskovac ko Stefan Mitić, a na šta ko Stefan Kičmi? Da li je to isti čovek, gde je dodirna tačka? Da, isti koliko nas ima. Prvo što uvek pomislim to je, to je gustina jezika. A onda sa druge strane, često to je u emisijama i sa nacionalnom televizijom spominjem zato što mislim da se nedovoljno priča o tome kao da imamo neku vrstu tega ili tereta na jeziku, upravo što smo rođeni ovde gde jesmo. A ja mislim da mi sami nemamo problem s tim, da smo mi ukrotili jezik na način, najlepši mogući način koji nama odgovara. Znači da budu kratke reči kao što je naš temperament onako brz i naš razgovor i naša komunikacija isto brz i onda smo mi uskladili taj jezik, a onda kad uđemo u taj element, onda nas drugi baš i ne kapiraju. I meni je zanimljiva taj fenomen, recimo kad doktor kaže sad ću ti ja dođi da te secano to operišem, onda može se javi neka vrsta smeška i blage sumnje da li je on stručak ili nije. On može da bude vrhunski stručak, ali ako ga kaže da naški, onda ćeš da posumnjaš. Da, mi smo imali intervju sa Miodragom Stojkovićem, genetičarom našim, on je čovek na dijalektu dao intervju, tako da nema razloga za predrasude. Tako je, nema razloga da mu ne verujemo. Da. I za kraj, viđamo često na Instagram da objavljuješ slike od Bubljak, šta tamo tražiš? Zadnje sam objavio jajca, visočanstvo jajca, a na Bubljak najviše zbog izložbe, ali sad sam, i onda mi to kao neka vrsta rutine, znači svake nedelje idem, izložba mi je poslužila da je Bubljak jedna divna scenografija i da onda svi predmeti mogu da budu i šahovske figure i onda sa Markom sam najviše išao i tražili smo šta bi moglo da bude za izložbu i mislim da smo u boli, što se kaže. Da, kakva je bila saradnja s Markom? S Markom super, zato što on ima tu neku vrstu lakoće, neću da kažem naivnosti, ali te lepršavosti, bez arogancije, normalan, prirodan čovek i onda je vrlo lako i jedno se čekam sad da radimo i na predstavi koju će da režira Petar Pejaković u Malom pozorištu Duško Radović. Videli smo da su na izložbu deca najviše uživala. Da. Do kad je izložba otvorena? Do 21. I eto, pozivamo decu i mlade, a pozivamo i starije. To mislim da je vrlo teško da se spoji a da svi na isti način uživaju. Tako sad smo videli da se klinci, znači izložba je interaktivna, može da se fotka, može da se dodiraju predmeti, nema one krhkosti galerijske. Ima i muzika. Ima i muzika, radio cepa i tako.